Miljana Kulić nedavno u realitiju Zadruga fizički nasrnula na svog dečka Lazara Čolića Zolu i tom prilikom mu je nanijela teške telesne povrede. Udarila ga je u oko i povrijedila mu nos, a na kliničkom centru su mu sanirane povrede i data mu je terapija. Zolina majka od tog dana navodno ne može da dođe sebi, te je zapretila da neće dopustiti da Miljana prođe nekažnjeno. Čolićeva majka je za reality otkrila da je prijavila Miljanu policiji i da je podnijela tužbu protiv nje. Kad nisam crkla, kada sam vidjela kako mog sina bije ona rospija, sram da je bude, mogao je bez oka da ostane, ona nije normalna. Nakon toga odmah sam otišla u policiju i podigla tužbu protiv nje, neću stajati da ona bude nekažnjena. Čekam samo kada će policija da ode tamo po nju i da izvede iz realitija, njoj je mesto u zatvoru, rekla je teta Bosa i dodala. U pravu je Lepi Mića kada kaže da mom sinu treba odmah da podigne tužbu protiv Miljane. Čula sam kad Zola priča Vladimiru kako ima dosta argumenata protiv Miljane, pa sam se valjda još više uplašila. Ko zna što ona njemu radi kada su sami, kada ga ovako bije i maltretira pred kamerama, plašim se da ga ne ubije, ko zna šta je sve u njenoj glavi, poručila je ona. Kako će se situacija dalje razvijati i da li će policija zaista upasti na imanje, ostaje da vidimo.